jer ja nisam bio neki veliki radnik. I oni nama ti dadnu onaj GPS sat i onu trakicu i pustili nas da trčimo u park. A ja nisam znao šta je ovaj sat. Ja vidim, niko nas ne kontroliše. Mi u parki samo vidim ovi, svi trče, ja ono polako, polako. I ovaj kaže, profesor, minut još. I ja taj minut. Dignem ti ja ovaj otkucaj na 210. I ništa, završi se trening, mi na ručak, posle ručka, evo ti ga ovaj profesor za fizičku spremu i kaže nam, kaže o mene, ti nisi trčao? Ali kako nisam na 220? Kad mi je pokazao moje i ove njihove, njihove sve ovako, stoje ovako, a moji i samo